people ask, well, who's got the best chance of beating Djokovic? The man in the mirror. So hard to beat if he doesn't beat himself. He is not just the heir to greatness. He is greatness. Uloga roditelja je najvažnija, mislim, pogotovo u prvom delu života, odrastanja mladog čoveka, u ovom slučaju sportiste, i mislim da svi na neki način očekujemo da će podrška roditelja, oba roditelja biti tu. Naravno, sad, zavisnosti od situacije u familiji, jedan roditelj možda može više vremena provodi sa mladim sportistom nego drugi. Obično je to uloga oca koji prati, u mom slučaju tenisera, na treninge, pruža podršku svakodnevnu u tom kontekstu, dok je majka stup familije i ona održava kuću onako kako samo to majke znaju. Porodice su kompas koji nas vodi napred. One su inspiracija za dosezanje visina i naša udobnost kada povremeno posustanemo. Da nije bilo Srđana, ne bi bilo ni ovakvog Novaka. Čujemo stalno u teniskim krugovima i to je istina. Ali ne bi ni u kom slučaju trebalo poceniti Dijanu, odnosno žrtvu Đokovićeve braće Marka i Đorđa. Svi zajedno su sanjali Noletove snove i na kraju više ne moraju da žmure. Sve je odavno postala java. Pored primarne, koju ne možemo da biramo, svi imaju i sekundarne porodice koju čine naši partneri, deca, ali i prijatelji i poznanici. U Novakovom slučaju to je njegov tim. Počevši od Jelene Genčić, Nikole Pilića, preko Marijana Vajde, Andreja Agasija, Borisa Bekera, pa do Gorana Ivaniševića, Miljana Amanovića, Marka Panikija, Nije lako pratiti čoveka kakav je Nole. Brz tempo života, pobede, porazi, turniri koji se kao na traci smenjuju. Ne kaže se tek onako da su teniseri moderni nomadi. Zato je potrebno imati jaku i stabilnu podršku. Nekoga ko će te sačekati kod kuće i kada ne ide. Ko će biti čvrst stup za budućnost koja dolazi. Zato veliki deo zasluga za Đokovićev duhovni mir idu na račun njegove supruge Jelene, kao i dece Stefana i Tare. Dok se Stefan nije rodio, meni je tenis bio broj 1. Svi su radili oko mene, žrtvovali se za mene i moje uspehe. I odjednom se to promenilo. Nije da to nisam želeo, baš suprotno, jer nije suština da će životni blagoslov. Novak taj blagoslov ima i podržava se ljubavlju svojih najbližih. Ono što je meni ostalo u sećanju, to je jedan prvi kontakt sa petacima i među njima i Novak, koji je jedan vrlo komunikativan i neposredan, veseo dečak. Tako da naše druženje u školi je bilo tokom 5. i delimično 6. razreda, jer zbog svojih obaveza vezanih za treninge, za kampove u kojima je bio i van Srbije, je polagao razredni ispit u 7. i 8. razredu. Upoznala sam, mamu sam upoznala, mama je dolazila i pogotovo kada su bili razredni ispiti, što kažem, uopšte nije bilo jednostavno u to vreme polagati razredne ispite i naši zahtevi su bili kao zahtevi gotovo dece koja su redovno dolazila u školu. U to, kažem, vreme nisu postojali, nisu primenjivani možda ti individualni obrazovni planovi za nadarene učenike koji mi danas primenjujemo i koji na taj način im pomažemo da usklade i sport i školu. Tu je i šarmantnost i ta komunikativnost, svakako inteligencija, jer samo takav sklop ličnosti može da ima tako vrhunske rezultate. I svakako da se to polako izgrađivalo i nadograđivalo tokom njegovog života.
ali ono što svakako mogu da istaknem, to je da on se nije razlikovao od druge dece i sve obaveze koje su imali i ostali učenici u odeljenju imao je i Novak. I on je to uspešno savladavao, čak i u vreme kada nije bilo ni Google učionice, ni Google Meeta i drugih sredstava komunikacije, osim one neposredne nastave. Novak je pre nekih 10 godina čak i donosio je toga se sećam, znači kao juče da je bilo, doneo je celom prvom razredu našem poklone za Novu godinu, tada nas je i obišao. I to je takav utisak ostavio je na svu decu u školi, da oni i dan danas pitaju će li on ponovo doći da nas vidi, da nas obiđe. Sad ja znam kakav je njegov raspored gust i da on nema vremena, ali isto tako sam sigurna da kad god je tu da bi našao, mislim voleo bi da dođe i da vidi decu. Stalno pitaju za njega. On je došao nenajavljeno zato što da se najavio, pretpostavljam da bi cela Banjica bila u našem dvorištu, tako da smo nekako, nije se najavio deci, najavio se direktorki koja je tada bila ovde i došao je da kaže da će da, a poklone je delio Đole u Šumicama, znači sportskoj hali Šumice, gde su sva naša deca bila, ja sam bila tamo, čak imam i te neke fotografije, uspomene sa te dodele tih novogodišnjih paketića, gde su deca bila oduševljena, bila je Dijana i bio je Đole, Nole tada nije mogao, ali eto i Đole je tada skoro bio nešto završio, tako da su ostavili tako utisak, tako da deca kad god čuju za njega, to su ovacije odmah. Četvorku je imao, jer nedostajalo je to malo više prisutnosti u školi da bih dostigao tu ocenu. Četvorku je i to zasluženo četvorku. Pa nisam nešto mnogo često putovao sa njim, imao sam nekako, sećam se jedne zime mene je otac pitao da li hoću da idem sa Novakom u Australiju ili da idem kod Pilića u akademiju. Ja sam izabrao da idem kod Pilića u akademiju. Meni je želja za tim sportom bila jača i veća od bilo čega drugog. A naravno, uvek je lepo kad se okupi porodica, kad smo, pre svega nas trojica zajedno. Nije to toliko često, živimo na različitim stranama sveta, ali eto, kao što sam rekao, trudimo se zaista svaki trenutak kad možemo da se okupimo, da se družimo i da delimo nekako jedni s drugima sve što se dešava. Čujemo se preko telefona koliko god često možemo. Uvijek imamo izgovore kad se ne čujemo, ali to su sve glupi izgovori. Jednostavno umemo da se ulenjimo i to je sve nekako normalno, ali eto, Bože zdravlje i hvala Bogu što mi imamo tako prisan odnos i eto, daj Bože da održimo koliko god to možemo. Sve je bilo samo za njega. Mislim, Marko i Đole su tu zaista bili na neki način uskraćeni, jer mnogo puta smo mi naše planove okretali na tumbe preko noći kada shvatimo da smo mi njemu potrebni. Znači, ranom zorom krećemo za Majami. Marko i Đole su to trebali da idu, ja mislim, u kamp u Barcelonu. Otkazujemo kamp u Barcelonu, ići ćete kad se vratimo. I cela porodica ide u Majami da bude s njim. Jer smo mu potrebni. Zašto? Dajemo mu tu neku energiju, staloženost, smirenost, da budemo s njim, da osjeća da smo mu iza leđa. I zaista tada je došlo da, ja mislim da je izgubio finale, na primjer, ali da je došlo do finala, inače ovako ne bi ni krenuo da igra. To su bile neke ključne stvari koje smo mi bukvalno iz sekunda samo se okrene. Sve za njega smo davali. To je činjenica. Ja sam Marka sam upoznala u stvari kada je bio 8. razred, a Đoletu sam imala priliku da predajem u 5. razredu i nešto malo u 6. jer on je već negde u 6. razredu krenuo da prilično izostaje, verovatno su pratili svi Novaka, tad je on bio u usponu. Tako da sam Marku predavala 5. razred koji je redovno polagao, jedno dobro dete, lepo vaspitano, kulturno, uvek je radio fizičko, to im je valjda u krvi da moraju da budu odgovorni i da se bave sportom. Imam jednu malu anegdotu na kraju 6. razreda, pošto je dolazio na razredni ispit, zajedno sa mamom Dijanom je došao da polaže razredni ispit i ja sam napravila neku malu, da kažem, foru. Tražila sam mu da prvo polaže pismeni deo, što se generalno na fizičkom retko traži.
I kada su došli, Đole i Dijana, ja sam ih pitala, ste poneli olovku, kao prvo nam je pismeni deo ispita, oni su se iznenadili, ono kao ne, rekao dobro, nema veze, imam ja. Izvadila sam tenisku lopticu i marker i tražila Đoletov autogram. Đole mi se potpisao, onda je bio tako simpatičan i srećan i pitao me, ćete da vam potpišem i Novaka, kao pošto znam i njegov potpis. I sam rekla, ne, Đole, ja sam čula da ćeš ti biti jednog dana bolji od Novaka. Ali eto, vreme je pokazalo da se to nije ispunilo, da je samo 1-0. Tako da je drugi deo ispita polagao košarku regularno, što je bilo po planu i programu. I eto, malo simpatična neka priča vezana za porodicu Đoković. Moj brat mu pokloni jaknu, moj brat je držao butik na Kopaoniku, poklonimo na neku jaknu, zima je bila i on nije hteo da je uzme. On kaže, pa zašto, Nole, ti si moj bratanac, zašto nećeš da uzmeš jaknu, pa šta ćeš ti da prodaš ako meni daš tu jaknu, na primer. Ili je došlo sledeće leto, on je imao možda 3,5-4 godine, on mu pokloni loptu, on ode, izigra se tom loptom i onda mu je vrati. Pa ja sam ti to poklonio, ne, neka je kod tebe, pa kada bude hteo da se igram, ja ću je uzeti opet. Takav je bio. I takav i dan danas ostao. Najveću zaslugu za njegov uspeh ima otac. Jer prvo, on je primetio da je talenat. On je Novak istovremeno i skijao, tako da je on mogao da pogreši pa da ga uputi na skijanje. Međutim, on je primetio da je talenat za tenis, uputio ga na tenis i onda je krenulo sve dalje. Mislim da je najveći Novakov uspeh što je imao takvog oca. Srđan i Dijana jesu bili štit Novakov od svega, ali njih dvoje ga nikada ne posmatraju samo kao sportistu. Naprotiv, on je prvo njihovo dete, a onda šampion i najbolji teniser sveta. Mnogo puta je on razgovarao s našim velikim nekim i biznismenima i ljudima koje je poznavao da ulože u Novaka, ne da daju pare, nego da ulože, znači da se napravi ugovor. Znači ti uložiš toliko, dobit ćeš procenat toliki, na kraju, kao što svaki menadžerski ugovor postoji. Međutim, nisu naši to hteli. Jednostavno nisu imali sluha za to, nažalost, ali je tako. Verovatno bi sad milione stekli preko njega. Mislim, to je činjenica. Mislim, ja ga gledam kao svoje dete, kao svog sina. A ja ga ne gledam iz te druge neke, da kažem, prizme sportskog uspeha. On je pre svega moj sin. Ja sam ga donela na ovaj svet, ja sam ga rodila, što bi rekli, hranila, podigla, vaspitavala i nekako uvek drugačije ja gledam nego neko koga gleda samo kao sportistu, ali je stvarno fascinantno to što je on uradio, to je planetarni uspeh koji ne znam da li će iko ikada ponoviti. I zaista sam jako ponosna na njega. Mnogo je bilo teško u njegovom stasavanju ispuniti sve te zahteve koji su bili potrebni da on postane to što je postao. Mnogo je teško bilo. Mi smo radili i živjeli na Kopaoniku po 7-8 meseci godišnje. On je bio prvo ostao kod babe i dede u Beograd, pa ja sam dolazio s vremena na vreme, radili smo gore puno da bi nekako preživeli. Pozemljivao sam pare od privatnih tih kamataša po 5, 7, 10, čak i 15% na mesečnom nivou, što je bilo strahobalno teško izdržati i to je ostavilo traga i na zdravlje i na moje supruge i mene, ali eto, na kraju se nekako i isplatilo. Novak išao na juniorski Roland Garros, neki ljudi su obećali pare, nisu dali u zadnjem momentu, Srđan je morao da pozajmi, da uzme na kamatu i čovek vidi da mu je frka, zna zašto ide i on kaže, znaš kako, inače je 10%, za tebe 15, sad jer ti se žuri. I šta ćeš? Mislim, moraš da uzmeš i to, jer nemaš ni vremena sad da tražiš drugu opciju, jer on mora bukvalno sutra da putuje. U tim trenucima u kući naravno da nemamo ni dinara. Srđan odlazi s Novakom na Roland Garros, ja ostajem sa decom, 2 male dece u kući, a da nemam za hleb sutra. Mislim da je sve to neka nagrada i to je tačno. To je samo maska, u stvari unutra je nešto drugo. Da budem iskrena, da, psujem kad sam sama kući, umem da opsujem. Čak i na terenu, sećam se da li u Australiji, oni su postavili kameru ovako pored ovog boksa, gde oni snimaju te i onda to prikazuju na televiziji kao veliki kadar. I mi smo snimili tu kameru i videli. Sada Novak nešto igra i sada
izgubi poen ili nešto i sad ja ne smiješ da opsuješ jer oni jedva čekaju da ti opsuješ. Onda je, pošto meni voda stoji dole, onda ja lepo opsujem i uzmem vodu, a da to niko ne zna. On je njih praktično uzbunjivao, zato što da se Novak u nekim određenim situacijama kad je bio kritikovao, nešto bunio, govorio kontra tome, oni bi se nekako u tom nekom, ajde da kažem, ratu reči i drugačije postavljali prema njemu. Ali Novak je to sve oćutao. Meni on izgleda otprilike kao u onim nekadašnjim igricama koje smo imali, pa sad izbaciš onaj shield, neki onu zaštitu, ono se kao sve otprilike kao odbija i jednostavno ne možeš da probiješ tamo do one kraljice, ne možeš da dođeš do suštine. Do njega zapravo niko nije mogao da stigne. Da li je to njega? Verovatno jeste nešto na neki način povređivalo kako, ali je Novak to sve umeo nekako da vidi sam sebi sve te rane. On se tu negde povuče u sebe i nekako on to sve upakuje. On pre nego što je to izgovoreno, to nešto loše, on to shvata i razume. I negde ga on tu fajluje, negde ga on tu pakuje i kao otprilike to je to. I na taj način verovatno uspeo i sebe da zaštiti. Mislim, to je kako bi se reklo, retka genijalnost. Ja sam vidio u slačionicama odnos njegove priče, recimo onih njegovih najvećih, on je sad rekao da mu je Rafa najveći kompetent, sad Rafa ili Roger ili svi ti igrači koji su se pojavljivali i tako dalje, jedan izuzetan respekt, ali ono što sam ja primetio kad ga vide u slačionici, nekako im je drago da je Novak tu. Jer njegov odnos prema njima je otprilike kao nasmejanje negde, neki štos, neki smeh, nešto se tu desi i Novak je tu zaista posebe. Nekako su mu svi dolazili i pričali te neke dogodoštine i priče, tako da je Novak sve znao. Nekako, kao da su svi čekali da to nešto ispričaju Novaku, kao šta se desilo. Tako da s te strane, Novak je, čini mi se tu na taj način, pa koliko ja sam to video, a čini mi se sam dosta vremena probao u tim slačionicama, ipak su to godine u pitanju, nekako lider, mislim da iako je bio od nekih mlađi, svi su ga postavljali kao lidera i kao posebnog. I uvek je on nekako u slačionici znao da kaže svakom igraču kad izgubi meč kao bad luck, kao sve, ili je pogledao na ekranu po neki detalj pa im nešto kaže i tako dalje, usmeri ih, objasni im nešto i tako dalje, uteši ih šta god, imaju tu neku energiju. On je jedan ozbiljan misionar, to što radi Novak za svetski sport i za svetski tenis. Ja sam kasnije na olimpijskim igrama video, ne znam, i Dirka Novickog, video sam i, ne znam, Tonija Parkera i velike te neke sportiste i tako dalje, s kojim respektom su njemu prilazili i koliko ga poštuju i vole i tako dalje. Nisu ovi ostali tako respektovni koliko je Novak. Od strane tih nekih drugih sportova, drugih šampiona iz drugih sportova. Novak je tu ubedljiv i broj 1. Dolazak na tur i probijanje na njegov vrh je bilo teško, ali Novak je vrlo brzo zaslužio mesto u slačionici. Kad neko dođe na tur, mora da dokaže svojim rezultatima i svojom igrom svoj kvalitet, a onda opet i da ga prihvate i kao osobu, tako da on je dosta brzo svojim rezultatima, svojim igrama to mesto zaslužio i dosta brzo se on probio na neko 16. mesto i onda opet, ja bih rekao, osvajanjem tog prvog velikog turnira koji je bio u Majamiju, da je to negde bila prekretnica kod njega u karijeri, da veruje da može da osvaja te velike turnire. Onda smo imali taj meni nezaboravan Davis Cup meč protiv Australije u Beogradu u areni, gde, ja mislim, tada je bilo najviše publike i atmosfera je bila sjajna, zato što je tada bilo dozvoljeno da tribine idu do kraja, do terena dole. Tako da i u tom meču je neko lepo iskustvo bilo, jer smo igrali protiv opet tima koji je izuzetno jak. Hewitt koji je bio prvi na svetu u singlu, Paul Henley koji je bio u prvih 10 u dublu, iskusni igrači, daleko bolji u dublu nego što je Novak tada bio i uspeli smo da preokrenemo, da dobijemo meč, iako smo izgubili prvi set. Tako da tu je negde
ja kažem, kod njega bila ta prekretnica da on veruje da može protiv najboljih na svetu i onda samim ovim rezultatima kroz Davis Cup i osvajanjem Davis Cupa 2010. To je novi iskorak bio gde je on dobio dodatno samopouzdanje i onda imao onu najbolju sezonu 2011. upravo posle toga. Znači jednostavno videlo se da je tenis sve za njega, da mu je maksimalno posvećen na najkvalitetniji mogući način, da je spreman da radi koliko treba da se radi, znači da on nikada nije pravio problem da li je to previše, da li treba nešto drugo da radi, da li ima preča posla, jednostavno tenis je uvijek bio najvažnija stvar u njegovom životu, normalno u veoma pozitivnom smislu i zato je i došao do tolikih uspeha, ali kažem, plus je i talentovan bio, jer to sam rad nije dovoljan, mora da se ima i talent, pa je rad normalno nadgradnja. Promenio se kao što se svi menjamo, sazrevamo, mislim, menjamo se, ali se promenio u dobrom smislu. Normalno, nema možda više vremena za neke stvari, normalno da više nije tako lako doći do njega, niti razgovarati s njim, niti šta ja znam, ali to je, mislim, jednostavno, to je usud velikih šampiona, najvećih tih mega zvezdi u sportu. Jednostavno, ljudima to kalibra dan postane kratak. Jednostavno, imate trening, imate milion obaveza, imate milion i jednostavno mora da napravite prioritete, šta će raditi. Imate porodicu koja je najvažnija normalno, tako da morate napraviti prioritete. Tako da u skladu sa time Nole se menjao, ali mislim menjao se na dobro. Mislim, stvarno se menjao u vrlo pozitivnom smislu i smeru. Apsolutno, to je nešto što uvek fali. Mislim, svakoj porodici koja je prisna kao što smo mi, uvek fali da provodimo to vreme zajedno, ali, Bože moj, to su naši neki životi, svako ima neki svoj život, svako ima svoju porodicu na kraju krajeva, u sklopu jedne naše velike porodice Đoković, tako da rasparčali smo se, ali mislim da nekako uspevamo u zadnje vreme sve češće i češće da se viđamo, tako da lepo je videti ih sve i nije čak ni loše ponekad razdvojiti se da shvatimo koliko u stvari jedni drugima znači. Iako Novaka kroz karijeru nisu pratile povrede, iako je maksimalno spreman psihološki, iako je i sam Novak striktno zabranio da se reč penzija pominje u njegovom timu, Dijana i Srđan se nadaju da bi uskoro mogao da završi karijeru i posveti se nekim drugim stvarima. Potpuno normalno, roditelji su ga ostali željni i žele da ga imaju malo za sebe. Čini mi se da sam Noleta više rodila za narod nego za nas, rekla je Dijana. Ajmo sad na 18 godina, upoznao si mene. I tad mi se život na glavačke promenio. Znači... Osvojio si... Sa 16 sam bio slobodan, sa 18 više nisam. Se upoznavali. Postoji jedna vrsta i ekstrema u kojoj umemo da odemo kada žudimo za uspehom, a to je da... Super, zato što želela sam da piješ vodu. Suptilno. Kako me tako dobro poznaješ? Bože... Zabavljali smo se i onda je tim meni davao jednu vrstu informacije. Novak sad mora da odmara. Ako bude tražio da izlazi, ti se pravi da nećeš, tako da ostanete da gledate filmove ili da čitate knjige. Vrlo interesantno, jer to je cijela ta, u stvari... I onda ja krišom izađem sam. Ostvarili smo se kao roditelji, venčali smo se sredinom 2014. godine, postali roditelji krajem 2014. godine. Zaista ove poslednjih 2-3 godine su najbolje u mom životu. Sve moje želje je već ispunio pre 7-8 godina, ovo je sve bonus, neverovatno. Ali to nije ceo njegov život, tenis je samo jedan segment njegovog života. On će tek biti priznat i poznat u tome, u svetu po tome što bude radio posle ovog sveta tenisa, koga će izaći, nadam se, iduće godine. Nadam se. On kao mladić koji se bavio ovakvim poslom nije imao vremena za neko zabavljanje u pravom smislu reči, jer je više na putu nego što je kući. Upoznala sam mu jednu devojku, mislim da je bila iz Kraljeva, da li je bila odbojkašica ili tako nešto, ali to su klinci, deca. Kasnije Jelenu smo upoznali, iskreno da budem, i to sam mislila da će to isto tako kao, eto, klinac 18 godina. Pa gde ima vremena da se ženi, haha, treba da probaš, da vidiš, ima mnogo devojaka. Međutim, eto, on pobio je to moje mišljenje i na kraju se ipak oženio Jelenom. Drugi nisam, zaista ne. Nije on imao sad, ne znam koliko, nebrojeno devojaka. Bar ja što nisam znala. Sad. Vreme je da neki mladi i drugi zauzmu neko mesto, da on polako, ne kraj, ali
ali za 1 godinu i po dana moja je želja već bila, što se mene tiče kao oca, ja sam mislio da odavno treba da to prestane, da se bavi ovim strašno teškim poslom. Ovo nije sport, ovo je strašno težak posao u svakom pogledu. I fizički i psihički. Jer on od života i dalje ima vrlo malo, zato što je posvećen tom poslu maksimalno, evo već 30 godina. I ne odustaje od toga ni makac. Svaki poraz se teško trpi, svaka pobjeda se proslavlja burno, jeli? Mnogo je lepih momenata. Što se tiče tužnih momenata, bude ih, ali na kraju krajeva ovo je sve sport. I od lepših momenata bi izabrao rođenje Stefana i Tare i sada rođenje mog sina Aleksandra i mislim da to su momenti koji ne mogu da se izmere, da se sreća izmeri. To su stvari koje obeležavaju naše života. Sve ovo što se dešava na terenu nekako je igra i naravno novako je tenis život i svima nama koji učestvujemo u njegovom životu i u našim životima nekako ja sam od malena na tom terenu, ali na kraju dana kakva god da je situacija i kakav god da je poraz, imaš porodicu da se okreneš i imaš kome da se obratiš, ima ko da te nasmeje i da tu sreći. Normalno i prirodno kada se oženiš, venčaš, da žena preuzme određene stvari koje sam ja radila. To je sasvim normalno po meni. Ne bi bilo normalno da se ja mešam, znaš, ja sam to ovako radila, moraš i ti. Ne mešam se u njihov život. Nažalost, oni uopšte i nisu ovde. Jako se retko i dolaze ili retko se viđamo, ali ne živimo pod istim krovom, tako da ne bih želela da se mešam u njihovu čorbicu, ne želim da se mešam u njihov život. Oni su stvorili neku svoju porodicu, svoju oazu i sigurna sam da Jelena određene stvari radi na svoj način, koje sam ja radila na svoj. Prestala sam da stremim da ispunim očekivanja drugih, tako što sam se vratila sebi i odlučila da postavim svoje prioritete, šta je meni najbitnije, a to je moja porodica, zdravlje i mir u kući. I kada sam razumela šta je neophodno za moju porodicu, zdravlje i mir u kući, onda sam postavila sve druge kockice, tako da postoje trenuci kada nisam idealna mama niti žena, ali sam zato dobra preduzetnica i postoje trenuci kada sam manje idealna preduzetnica ili uspešna. U tim trenucima bukvalno se kunem u moj tim i sve ljude koji rade za nas, jer da nije njih ja ne bih mogla da se vratim kući u miru i da pratim svog muža koji je takođe jako uspešan. Eto, tako nekako balansiram. Ima dana kada sam dobra u nečemu, a ima dana kada nisam. Ima dana kada nisam ni za što. Sa našim sinom i sa našom ćerkom potpuno drugačiji smo nekako roditelji, o tome smo razgovarali pre neki dan. Sa našim sinom smo bili opterećeni da on mora da ima sve na određeni način, ovako, da mora da prosto imali smo određeni program za taj predškolski uzrast i svaki dan je morao se poštuje taj program i on je stvarno fantastičan. Stvarno ruku na srce, ali sa njom prosto nemamo takav pristup. Nije suprotnost, ali jednostavno nas je život naterao, ona nas je naterala da se postavimo drugačije prema njoj. Jedinu stvar koju ja želim za svoju decu je da za godinu dana, za 10 godina, za 50 godina oni mene gledaju na način na koji me gledaju danas. I da se ja za njih uvek nađem i da oni budu srećni u čemu god su se pronašli, šta god rade i šta god odrede i da imamo neiscrpnu, beskrajnu ljubav i podršku jedan prema drugi. To je jedina stvar koju ja želim. Šta god moj sin ili ćerka hteli da rade, ja ću se truditi da im budem najbolji mogući mentor i podrška da oni to i ostvare, ali ne želim da im budem ni u jednom trenutku neka vrsta prepreke ili babaroge da oni moraju da rade ono što sam ja radio. Ako se desi da Stefan, koji je počeo da igra tenis i s vremena na vreme igra tenis, ali nikad da ga ja guram ili da ga insistiram da igra tenis, ako se desi da on hoće da igra tenis ili bilo koji sport i da bude šampion u tome, ja ću da uložim svaki napor,
svoje znanje, iskustvo i veze i ne znam, sve što sam, da kažem, naučio, da on to i ostvari. Ako Stefan kaže, ili Tara, znači, prepušti sve njima. Ja želim da budem teniser ili teniserka, ok, super, lakše će mi biti. Naše neko vaspitanje, ja što imam i svoje kuće, kako sam ja moju decu vaspitavala, sad kako oni vaspitavaju, to je sve suprotno, dijametralno, tako da ne mogu ni da se mešam. Učutala sam kad sam videla da se to ne podudara sa mojim nekim principima, ali pokušavam ja na neki drugi način opet da to malo provučem, barem unucima da kažem neki par stvari. Jer danas deci dozvoljavaš sve da radi kako oni hoće, a upravo ono što sam rekla, moraš da im ograničiš dokle mogu da idu. Uživajte dok igra. Eto, to bi bila moja posljednja poruka. Uživajte dok još on igra. Ne znamo koliko će. Kad se pa više puta, više desetina puta, kad se zaplakao. Više desetina puta, naročito kada se desete neke lepe stvari, to su u stvari suze radosnice. Uveče dođemo kod njega, on kaže, mama, styling ti je prva liga, rekao, samo da ti ispričam priču o haljini. A on kaže, eto, donela si mi, prizvala si mi. Rekao, sine, ja ću i sutra da je obučem za finale, nikako nemoj da brineš, neće mi biti blam uopšte, samo ti osvoji. On je pametan dovoljno, šta ću mu ja govoriti, ja sam njemu govorio dokle sam treba govoriti. Izezao me dok smo se na mreži rukovali, pozdravili posle meča, on kao, ne znam, iskomentarisao nešto onako šaljivom tonom, kao dobro ti išlo ili tako nešto. Kako god prođe ova godina, ja nemam sumnje da će onda ipak bude taj koji će biti sa najvećim brojem prvenstvenih titula i verujem da će čak i postojati razlika između njega i Nadala na kraju krajeva.